i bori se. U ovom gradu nema mesta za jednog od nas. Izađi i bori se. Ulice su prazne, ali s prozora caju bambu isper na nas. Izađi i bori se. Uzet će ti život, ako ostaneš ode i čast. Izađi i bori se. Izađi i bori se. Ovako zvuči obrata pesma Shane grupe Iceburn u remasterizovanoj i editovanoj verziji koja najavljuje ozbiljan i sveobuhvatan diskografski poduhvat jednog od najvećih srpskih alternativnih bendova. Svojom impulsivnošću i smelim muzičkim izrazom bend je stekao veliki broj poštovalaca ne samo u Srbiji već i širom regiona i zauzeo posebno mesto u istoriji domaćeg rock'n'rolla. Da li je sviranje radi muzike i ljubavi prema umetnosti ono što ih održava, pitamo legendu regije muzike u Srbiji, Nemanju Kojića, poznati kao Kojac. Dobro jutro, hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Kada sam pustila ovo, rekao si, jao, čudno mi zvuči, dečije. Da, dečije. Zašto? Pa zato što ima već dobrih 20, ali ima više od 20 godina. 99. smo tačno snimili tu obradu i spot za originalnu verziju je sniman za vreme bombardova. Da, i bio je u stvari parola izbora koje su doneli. Pa bije neki glas nekog razuma u to vreme i neki spas ljudima, da, da. Pored svega što se ostalo dešavalo, mislim, cela scena bila. I sad takođe u ovo vreme ima i posebnu konotaciju kad čujemo ovo. Pa da, evo nešto sad, ja ne slušam toliko svoju muziku. Prevashodno što sam zauzet pravljenjem nove non-stop. I onda sad tako prolazići kroz stare pesme, tekstovi su i dalje, nažalost, aktuelni, a pisani su pre 20 godina. Znači, svet mora iste problemi. Ja Srbiju mora iste probleme ili čovečanstvo od veka i vjekova? Pa čovečanstvo generalno, da, zato što smo se mi, naša želja je uvek bila da mi budemo na globalnom nivou, da imamo tu mogućnost da se obraćamo celom svetu. I nekako su i tekstovi pisani tada. Mi smo bili u stvari glas iz Srbije, da, ej, ovde ima normalnih ljudi kao i svuda. Tako da, da, celom svetu su se obraćali ti tekstovi, ali nažalost i dalje su aktuelni i dalje imamo sve te pošasti. Stiče se utisak da se nismo pomerili, dakle, ili da imamo te ciklične krugove koji se ponavljaju. Povod, kao što rekoh, dakle, sad ste sve što ste stvorili ikada stavili na ove streaming platforme. I je li to znači da je sad kroz tvoje ruke i uši prošlo sve što si ikada snimio? Pa nisam se ja konkretno bavio time. Bavili su se ljudi koji to kače na te platforme, ali to bi za mene bilo kao da smo uradili jedan box set nekih CD-ova ili pločer. Ja slabo slušam muziku preko interneta. Downloadujem neke starudije od muzike iz 70-ih, 80-ih godina. Ti si kolekcionar ploča, je li tako? Da, da. Koliko imaš ploča? Pa nemam nešto previše, ali imam jako retke ploče, da. Da. Mislim što sve regije muzike tiče. Da. I kako je izgledalo, evo, dakle, skoro 30 godina si, ili jesi 30 godina, 20 i nešto si na sceni, rekla sam legenda regije muzike i ja se sećam trenutaka kada si se tek pojavio i koliko je to bilo progresivno i drugačije nekako. Jel se malo pomerio regije u Srbiji ili i dalje u tom nekom alternativnom ćošku? Pa regije je prihvaćeno od strane publike koja sluša rock muziku i uopšte alternativnu muziku i tu, što kažu stranci, subverzivnu muziku. Ali konkretno regije scena kao regije scena ne postoji. Postoje 3-4 imena, to su Delarno, Moa. Gde si ti počeo? Kao solo artist, ali čak ni Iceburn nije regije band. Za Iceburn se više može reći da je neki hardcore metal band sa primesama regija, funka i neke crne muzike. Zato smo i uspeli da napravimo taj neki svoj fusion zvuk koji je poseban i prepoznatljiv. Da, i evo, dakle, kažeš ne slušaš muziku, već je stvaraš, koliko si aktivan, dakle, evo sad smo se konačno vratili koncert, je li to znači i za vas? Da, na sreću imamo sad tokom celog leta, uglavnom skoro svaki vikend do jula je zauzet. Wow, odlično. Tako da je to dobra vest, pošto
malo se, dosta nam se život promenio u poslednje dve godine. U kom smislu? Šta, je li ti se desilo nešto? Pa evo, vidiš, na primjer, ti si kao će moći Nemanja da dođe. Da, ja sam se sumnjala kad si seo, ja sam bila nekako srećna što si došla, jer sam imala zrno sumnje da ćeš se probuditi. Pa dobro, sad kao i sav normalan svet, pošto nema tih svirki, ne vraćamo se više u 7 ujutru sa posla, sad ustajemo kao i sav normalan svet. I začudio si me kad si rekao da gledaš ujutro jutarnji program. Da, vidiš, sve predrasude imam. Šta si radio te protekle dve godine? Sad znam šta ćeš da radiš do jula, ali kad se vratimo... Protekle dve godine spremali smo novi album, koji je gotovo, otišao je već na izradu, izaći je na vinilu i na CD-u i također i digital. I trebalo bi da se pojavi do kraja leta, zove se Troops of Light. Novi Iceburn album posle 9 godina, fanovi čekaju, mi čekamo. Mislim, ja sam se nadao da sad kad smo našli izdavača konačno za album, a to je Maskom, da ću pričati više malo o novom albumu i da će sad izaći, ali pre toga ima da najavimo celu diskografiju na digitalnim platformama. Album ćemo izdati do kraja leta, pošto se dosta čeka na vinile, postoje dve, tri fabrike u celoj Evropi koje prave ploče. I sve ove ploče koje... Je li to skuplje od... Od CD-a? Da. Da, dosta je skuplje. Dosta je skuplje, zato je, ja mislim, i vinil na neko vreme bio i zamro, jer nije bio i isplatio toliko. Ali sad se ponovo vratio u modu, jer jednostavno ponovo se vratio. Ta priča je aktualna već 5-6 godina nazad. Jeste, da. Ali ljudi jednostavno vole da imaju fizičko izdanje. Da imaju odnos prema tom nosaču. Ja sam sve što mi prođe kroz kompjuter, sve i završi u toj jednoj maloj kutici, u tom laptopu ili desktopu, šta god. A albume koji mi stvarno znači, ja želim da imam u ruci. A ovaj će biti poseban, kažem, posle 9 godina smo uložili napor i samo su neke pesme prošle, uži izbor i mislim da dosta meni super zvuči album, sveže zvuči. A i pošto sa nekim kolegama, dragim drugarima, i svi su oduševljeni. Pošto sam poslao tako par drugara koji su isto u muzici, molim ti mi reci šta misliš, koji single prvi, šta i kako. Tako da od sledećeg meseca krećemo da izbacujemo jedan po jedan single dok se album... A onda se vidimo u septembru sa albumom u ruci. Hvala ti mnogo, Nemanja, što si ovoga jutra bio moj gost.